Dobro večer, poštovani gledalci. Vam želim u poslednjem izdanju emisije Dobroveče Srbijo u 2012. godini. Već koliko sutra, dočekat ćemo novu 2013. i ja ću na početku od srca da vam poželim da vam bude u svakom smislu bolja, lepša, prosperitetnija, srećnija, kako god hoćete. 10 godina nisam progovorila reč sa mojom gošćom večeras. Mislim da je došlo vreme da kao dve kulturne žene, vaspitane pre svega, a onda kao i žene koje su ostvarile nešto u životu, konačno progovorimo, sa tim smo se obe složile. Ja bih zato zamolila publiku da jednim velikim aplauzom pozdravi Jelenu Karleuš. Dobroveče, dobro mi došla. Jelena, dobroveče tebi. Divna najava. Dobroveče Srbija, dobroveče svima u studiju. Evo ti ruka posle toliko godina. Evo i tebi ruka. Dobro mi došla. Ja ne mogu da vam otkrijem što se dešavalo pre ove emisije. Imat ćete prilike, sasvim sam sigurna i to da vidite. Moram samo da kažem da će Jeleni i meni biti večeras izuzetno teško da odradimo ovaj intervju, ali verujem da ćemo u tome uspeti, pošto znam da smo obe u svom poslu profesionalci, dozvolit ću sebi to da kažem. Kad smo već kod toga, ja moram i da kažem da je prijatelj naše emisije Herba Fast koncept, dakle novi koncept života, i oficijalno piće je ledeni kvas, zdravo osveženje. I jedno i drugo imam kod sebe kući, tako da su to naši prijatelji stvarno. Jeste. Hoćeš ti da kažeš ili ću ja da kažem, dugujemo jedno kratko objašnjenje javnosti i publici, jer si sasvim sigurna da to očekuju i novinari koji će o ovome pisati i o ovoj emisiji, i o meni i o tebi i tako dalje. Ja ono što mogu da kažem, ne želim da zalazim u detalje, je da je u pitanju jedan ozbiljan, vrlo ružan nesporazum i da sam ja, eto kao neko koja je od Jelene stariji čitavu deceniju, prosto radosna što u pretposlednjem danu ove godine mogu da jedna vrata zatvorim, jer prosto ne želim da postoji ni jedna osoba na svetu sa kojom ja ne pričam. Ajde, počet ću onako ovu emisiju s tobom drugačije. 2012. godina, kakva je tebi bila i privatno i profesionalno, pošto evo ovo praktično je sad ispraćamo, volela bih onako da sumiraš neke rezultate, ovo jeste stereotipno novinarsko pitanje, dakle, kako je bilo? Malo je ovakvih, u stvari nema ovakvih emisije, i eto, lepo je što je ovo na neki način možda i moj novogodišnji poklon. U 2012. godini je izašao moj 10. jubilarni album, koji je opet u mojoj karijeri najtiražniji i najbolji. Tako da, pamtit ću 2012. po dobrom, pamtit ću po mnogo nastupa, pamtit ću po puno rada, po druženju sa mojim fanovima, na privatnom planu, po jednom miru, divnom braku, preseljenju u Tursku sa suprugom. Imamo dve divne devojčice, Atinu i Niku. Ja sam žena koja se bori, kao i ti. Od života ne treba očekivati da svaki dan bude savršen, ali treba uživati u momentima sreće, jer to u stvari i čini život. Ja jako brzo zaboravim ružne stvari, a pamtim ljudima dobro kao slon. Jako sam burna, ali jako pravična i zato je to sam ti već pričala, ovaj posao show biznis za mene je jako onako stresan posao. Upravo sam to htjela da kažem, izvini što te prekidam, jer čini mi se da na momente upravo te prikazuje suprotno od onoga što si sada rekla. Mediji obično umeju da te predstave i drugačije. Dobro, ti znaš da priča o meni kao miroljubivoj, staloženoj, smirenoj, ne bi prodala ni jednu novinu, ne bi napravila ništa što u show biznisu može da bude vredno i pažnje. Jednostavno, takva su pravila posla. Ja se branim tako da se to zapamti. No, pa vrlo se zapamti, upravo sam to htjela, da. Možete slobodno se aplaudite, slobodno. I onda oni koji su me...
Hvala lepo. Hvala. I onda oni koji su me napadali budu u senci moje odbrane. Jer moja odbrana je toliko dobro osmišljena. Ja sam žena koja zna šta radi. Udarci iz kontre. Kontra udari su uvek najopasniji. Ja sam u tome, ja sam se izveštila. Biti šampion. Ja sam tu šampion. I nema osobe koja je na jednom sumanutom anti-marketingu uspela da napravi marketing za sebe. To sam ja. Ja sam uspela da izokrenem sve te napade, da od toga napravim marketing i prosto stil. Jer danas je prosto normalno napasti Jelenu Karleuša. Svi su, Bog zna kako, iznenađeni kad neko kaže neku lepu reč. Tako da sam ja često puta primorana da sama za sebe kažem nešto lepo. Što mi ne pada teško. I to često radim, da. Spomenula si mir u svojoj porodici. To je ono čemu svaka zaista normalna žena, bez obzira čime se bavila, teži u ličnom. To je došlo sa suprugom, sa naravno, u ličnom životu, naravno. Ti si jedinica. Ti si dete koje je raslo okruženo ljubavlju i bila si prosto centar sveta i svemir svoje majci i svom ocu. Mislim da se ta pažnja nastavila i kasnije bez obzira na razvod tvojih roditelja, ali pretpostavljam da negde postoji neki mali ožiljak zbog koja, mislim na razvod tvojih roditelja kad si ti bila devojčica, koji eto možda je probudio u tebi tu težnju da imaš miran, stabilan i siguran porodičan život. Sigurno jeste. Dobro, ja kad sam bila klinka, oni su se divno i moj tata su se razveli. Ja sam naravno kao i svako dete patila što je tata otišao od kuće, ali imala sam tu sreću da je moja majka stvarno alfa ženka, jedan stub porodice i otac i majka i sve što je meni falilo u životu. Ali sa druge strane, moj otac nije izgubio svoju ulogu u mom odrastanju, vaspitanju. Imala sam i taj temelj, znači i oca i majku. Ja sam iz porodice izuzetno uspešnih i ostvarenih ljudi, iz porodice intelektualaca, fakultetski obrazovanih ljudi. Ja sam negde ispala crna ovca u familiji, eto, otišla sam putem muzike, ali sam od roditelja dobila jednu ozbiljnu bazu, a to je naučila sam da trpim udarce, naučila sam da trpim bol, naučila sam da ne reagujem na bol, naučila sam da tačno znam šta želim da budem u životu i krenula sam tim put. Neka se iz tih porodičnih, ajde da kažem, razlaza, tragedija, izrode i dobre stvari. Kako da ne moraju uvek deca da krenu stramputicom? Ja mislim da je za te koji kreću stramputicom takve stvari da su samo opravdanje. Naravno. Dobro, ja mislim da je uvek bolje da se ljudi, ako ne funkcioniše i ne ide, da se prosto rastave. I moji roditelji su sada u mnogo boljim odnosima nego kad su bili u braku, tako da mislim. To je sada. Ali prošle su i godine. Jeste, ja sada imam i dva polubrata iz očevog drugog braka, da. Dva divna, oni su sad već momci. Majka je opet sa druge strane uvek bila uz mene. Ona je bila moj vetar u leđa, moja krila kad sam ja počela ovu moju karijeru sa nepunih 16 godina i uskoro ću ja, Boga mi Jelena, da slavim 20 godina rata. Tako da prolazi i vreme kao reka, kao brza reka. Kao brza reka. A majka koja je uvek bila podrška Jeleni, vi svi znate ko je to, to je koleginica divna Karleuša, da čujemo šta je rekla o svojoj ćerki. Uvek su mi svi govorili, ona će biti nestašna kad bude starija. Ja kažem, ajde nam pevaj nešto. I onda je ona pevala od Miroslava Ilića Smej se, smej, samo se smej. I uopšte ceo taj Brenin opus i tome slično. Pevala je okrenuta nama leđima u taj regulator od radijatora. Fantastično svira flautu. Jelena zabavlja društvo na velikom odmoru i na času. Svira Jagnje moje malo od Jašara Ahmedovskog. Ona je trebalo da upiše srednju umetničku školu, dizajnersku. Posle ja nastavi akademiju likovnu.
međutim, opredelila se za pevanje. Meni je žao što nije završila fakultet, mogla je. Fantastično govori engleski jezik, odličan je sportista. Jelena je bežala iz škole jedino kada je društvo nagovori. Ona je stidljiva, kad treba nešto da opsuje, ona kaže, pa znaš. Ja kažem, znam, i onda ja izgovorim psovku, ona kaže, mama. Jelena, ja ću da uzmem sada tvoj pretposlednji album i da pustim pesmu Testament i da čujem psovku. Dopisujemo se bez prestanka, neki put i celu noć. Vrlo je samokritična. Jelena je predivna majka, nisam to očekivala, iskreno da budem. Vrlo ih je razmazila i to mi se ne dopada. Kada se pojave mama i tata, to su druga deca. I onda uopšte ne šljive što im baki kaže. Ja kažem, šta to radite? Šta smo se dogovorili? Ma ne, čuju mi samo mama i tata. Kada je besna, krenu i suze. Najteži trenutak u Jeleninom životu kada je njena baka umrla. Jelena ne voli da rade kućne poslove. Talentovana je i da napravi špagete, i da napravi pasulj. Jelenin pasulj je fantastičan. Tu mora da bude prvoklasno suvo meso. Mislim, kako onda može da ne bude dobar pasulj? I dan danas je zovem sine i ona se odaziva na sine. Volite mama puno. Ja, moja mama je show. Ajde da kažemo da moja mama zove sina iz svog američkog Stafforda Rađu i on se odaziva na sine. Tako da nemoj više da me zoveš sine, molim. Dobro, ali šišali su te na kratko kad si bila mala. Šta je tata hteo sina ili... Jelena, šišali su mi do glave. Do glave? Da, ja sam bila ošišana do glave. Tato me oblačio u mušku garderobu zato što je želeo sina. Tako da sam ja imala jako interesantno detinjstvo. Uvijek sam se pitala zašto sve druge devojčice imaju dugačku kosu, a ja se možeš do glave, mislim, ali dobro, to se... Da, ali si ti, za razliku od drugih devojčica, bez obzira na kosu, se bavila nautičkim sportovima. Svim muškim sportovima. Da, skijala na vodi, ronila, svim praktično muškim sportovima. I jesi sportski tip, to je i mama spomenula. Ti sviraš flautu. I to vrlo dobro sviraš flautu. Pa ti koji mi spočitavaju, meni niko do duše spočitao ništa u lice, nije sve to nešto iza leđa bude, ali ajde da kažemo da ih ima koji spočitavaju, ne znaju da sam ja pevala i u operi Narodnog pozorišta i da sviram flautu i da ti koji spočitavaju najtiražnije pevačici u ovoj zemlji i spočitavaju osobi koje svako koji ima iole i malo sluha ima sve najlepše da kaže i o pevanju i o muzičkoj produkciji. Ja sam jako ponosna na sve moje albume, na kvalitet mojih pesama, na kvalitet mojih aranžmana, tekstova, uopšte produkcija koja može da se meri sa svetskom. Samo neko ko je laik može da spočitava meni, a sa druge strane, nikad mi niko to nije u lice rekao. U lice rekao, da. Obično su to komentari koji se no name pojavljuju, je li tako? No name komentari. Dobro, do duše, dozvolit ćeš da su ukusi različiti. Neko voli Cecu, neko voli Jecu, neko voli Madonu, neko voli Britney Spears. Ali ljudi moraju, ja ne znam, zašto je toliko strasti kada ljudi pričaju o meni ili me strastveno vole. Ja imam fanatičnu armiju fanova, oni nisu fanovi, nisu fanatici, ogromno, samo na ovim društvenim mrežama ih ima skoro pola miliona registrovanih članova, to je fenomenal. Sa druge strane, kada me ne vole, oni su puni strasti u tome što me ne vole. Shvatam negde nekim tim svojim šestim čulom da je to jako dobro. Jer kada polarizuješ publiku na one koji te ekstremno vole, one koji te ekstremno ne vole, to su jake emocije. Nema da je neko bez emocije. Nisu ravnodušni, da. Ali mislim da si ti na to bila spremna, jer sama si rekla da postoje dve Jelene. Mala od skandala, koja je entertainment, jel, zabavljač, i Jelena Karleuša privat. Negde mislim da si ipak ti... Znaš što je skandalozno? Izvini što te prekidam. Skandalozno u ovoj zemlji je biti drugačiji. Ja sam definitivno drugačija. Na zapadu kad si drugačiji, to je tvoja zelena karta, to je tvoj tiket za budućnost, to je tvoj poligon da stvarno budeš neko poseban. Kada si drugačiji na Balkanu, pogotovo kad si žena,
dolaziš do problema sa kojima se susrećem ja. I nisam od onih, evo ima puno mojih koleginica, koje kada ih pitate za politiku, kada ih pitate za neku drugu javnu ličnost, kada ih pitate o vremenskoj prognozi, one kažu nemam komentar. Ja sam osoba koja na sve ima komentar. Da, ja sam ali tvoji komentari izazivaju haos. Pa, mislim, ja nisam aktivna na društvenim mrežama, ali čitam ali novine. Ne možeš da ne čitam ne novine, ispratiš. Naravno, i pratim ono što si rekla sad za Miškovića. Ali znaš zašto? Znači, sve to uvek izazove lavinu a što komentara misliš na komentar. A što misliš zašto je to tako? Zato što sam se usudila da kažem istinu. Ali mogu nešto da te pitam, izvini sad kad sam spomenula Miškovića. Tebe Mišković nije plaćao. Ne, pa mislim sad kad sam ga već spomenula. Ja, mislim, ne, pa da ga braniš. Ne poznajem ljude uopšte, ali ovaj, ja se na tim društvenim mrežama izražavam, ispoljavam tu neku moju drugu stranu koja nema veze sa muzikom, dajem svoje mišljenje, to je naravno moj lični privatni Twitter ili Facebook gde ja moje razmišljenje delim sa mojim fanovima. I sad to što mediji od toga prave, do duše ja nisam ni mala ni naivna, a nisam ni glupa da ne znam šta sve to može da izazove, ja nekad radim to namerno, ali uvek ima bazu istu. Dobro je, dobronamerno je i što je najbitnije, istina je. Ja kad kažem istinu, odmah me nazovu malom od skandala. I to mene negde, ne mogu da kažem boli, ali onako malo me nervira, ali... Nalo, građanska smo zemlja, Jelena. Ovde su svi... licimuri, što bi rekao onaj u onom smešnom videu na YouTube-u. Licemeri, malograđani, svi znaju šta je istina i za političku i socijalnu situaciju i za nas javne ličnosti. Sve se tačno zna i ko je i kakav je i to. Licemerni su ljudi. I onda kada ćutiš licemerno onako podilaziš mišljenju javnog mnjenja većine, fenomenalno prolaziš. A kada si izabrao drugačiji put kao ja, da prolaziš opet kao ja, kao bos po trnju, ali ja bih stvarno bila licemerna kada ne bi bila ta, onda ne bi išla bi protiv sebe, onda ne bih bila ja. Ja sam izabrala to da imam jako puno problema zbog mog stava, da. Zbog mog mišljenja. Imala sam jako puno problema zbog svih mojih van muzičkih aktivnosti, političkih, ne znam, vezano za razne akcije, ljudskih prava i tako dalje. Ja sam se probala i u pisanju i tako dalje i uvek sam dočekana na nož. Ali, sve će ovo jednog dana proći. Misliš da će vreme dati svoj sud? Pa već dalje. Zato što svi oni koji ćute, svi oni koji su dovoljni u svoj ovoj mizeriji, sami sebi u smislu da se zadovoljavaju, da ćute, da se prilagođavaju, da nemaju zamerke, a mogu da učine, mogu da, njihov glas može da se čuje. Ja sam javna ličnost i koristim svoj glas jer se daleko čuje. Oni će svi na kraju biti neko ko neće biti upamćen i zapisan negde u istoriji. O njima se nikada neće pričati, niko ih se neće sećati. A smatram da kada si revolucionar, makar bio revolucionar u hrabrosti, ostavlja se neki trag. Boga mi, ja mislim da si ti revolucionar i u tužbama, odnosno sudskim procesima. Ja ne znam koliko si tužbi ti u životu podnio. Pa evo, i to ljudi moram... se obično klone suda, znaš, obično se sklanjaju, obično su to neprijatne stvari. Neprijatno su, pogotovo kad imaš jako skupog advokata koji jako onda plaćuje svako pisanje, svake tužbe. Jako mi je neprijatno kad moram samo u zadnjih nekoliko meseci, evo gledamo PR-a, smo napisali jednu, ajde da prepolovimo taj broj na pola, jedno 50 tužbi samo u zadnjih nekoliko meseci. Protiv koga, ako sme da se zna? Pa evo, konkretno protiv jedne konkurentske televizije, konkurentske Pinku, tačnije reč je o tvom kolegi Ivanu Ivanoviću. Meni je jako žao što sam ja posle dve godine bila primorana
Ja stvarno čovjeka nikada u životu nisam upoznala, nikada mu na senku nisam stala. Ali imaju nacionalnu frekvenciju i kada dve godine tebe neko tako ružno vređa, prvo on je muškarac, ja sam žena, ja sam majka dvoje dece. I onda on kaže šta, ona se vadi na to da je majka dvoje dece, a tamo, citirat ću, slika golodu. To je, moj posao je da budem zabavljač, entertainer, sve, ali niko nema, i ako hoću da se skinem gola i da trčem golo po ulici, ali niko nema pravo da me vređa, ili da se lažima i uvredama onako bori protiv mene. Prvo ne znam zašto se čovjek bori protiv mene, jer nemamo dodirnih tačaka njega. Mnoge pevačice. Mnoge pevačice? Da. Zašto? E, došle smo do onoga što mene stvarno interesuje. Sve novine. Sve novine? Pa nisam tužila... Ne znam da li više i postoji. Zov divljine, treće oko i tako. Zov divljine nisam dužila, dobro. Čekaj. Da li... Šalim se. Evo, nisam tužila Hello Story, to su moje omiljene. Eto, ali da li su sve te novine koje si tužila tebi zaista nanele štetu? Želiš da ti citiram zbog naslove zbog kojih sam ja tužila? Ne moraš sve, eto, daj primjer. Biram od najstrašnijih primjera nešto što mogu da izgovorim, može da se emituje na televiziji. A da samu sebe ne uvredim citiranjem uopšte tako ružnih. Vređali su na najružniji način moj izgled, nazivajući me najpogrdnijim imenima. Moj intelekt, udarali na moju profesiju, na moj talenat. Činili su sve da se ja umanjim, omalovažim i... A koji je interes, Jelena? U čemu je bio problem? Mislim, to me interesuje, znaš, prosto ne znam odakle ti konflikti potiču. Evo, jer hoćeš da ti je objasni? Hoću, naravno. Ja pretpostavljam, mislim, ovo je jedan iskren intervju, pretpostavljam da to i to gleda od se zajedno. Pa da, ali ja... Nisu te ja pozvao sad ovdje da se braniš, da vam postavljam, nego me prosto interesuje odakle svi ti konflikti. Evo, jedan je rešen. Zatvorile smo vrata. Možda i dva. Možda i dva, da, ko zna, to će se vreme pokazati. Ja bih voljela. Da, ali ovaj... Znaš, ja pretpostavljam da ne verujem da je to nešto čime se ti hraniš. Čime? Na službama? Naravno, povlačenjem po sudovima i tako dalje. Ne verujem. Veruj mi, evo baš sam postavljena. Pa veruj mi, hranim se. Ne razumem. Veruj mi da ako nastavim ovako da plaćam advokata, da ću imati stvarno čime da se hranim. Šalu na stranu, evo posljednje. Poslednje suđenje što sam imala je bilo jako ružno i stresno za mene. To je bilo sa Cecom Žnatović, pa onda... Ali u tom slučaju je Ceca tebe tužila, ne ti nju. Jeste. Ljudi iza kamere, publika, Srbija, Balkan, oni ne znaju šta se radi iza kulisa i nisu upoznati. Oni samo gutaju ono što im se servira u novinu. Tako je. Ali ja znam šta se dešava iza kulisa i ja sam direktno na udaru, na izvoru informacija i na udaru svega toga. I evo, na primjer, imamo situaciju, na primjer, sa Cecom. Ja sam toliko puta bila, ona je jako mudra, ona nikada mene ne pomene. Nikada ne, nikada nije rekla nijednu ružnu reč javno za tebe i nikada nije htjela da komentariš. Problem je u tome što mene svi uvek pitaju za Cecu i ja uvek imam odgovor. Zato što ja na sve imam odgovor, nisam kao ona koja ćuti, ali isto tako ona je jako mudra i koja je naučio tome, odlično je naučio, da nikad ne govori ona, ali da ima čitav krug ljudi iz posla, da evo, na primjer, jedne novine, njen PR je direktor čitave kompanije koji ima 20-30 novina, koji i tekako rade protiv mene, koje sam ja bezbroj puta tužila. Svi njeni prijatelji, moji prijatelji nikad nijednu ružnu reč nisu rekli za Cecu. Svi Cecini prijatelji su uglavnom tuženi od strane mene, su najstrašniji. Majko, moja mila ženo, koga ti nisi tužila, nisi mene tužila? Pa gledaj, nisam, mogla sam. Mogla si? Mogla je! Stvarno, u pravu. Ali nisam, u pravu. Ja, ja...
Ja nisam... Ne, ti si prosto, imam utisak, kada pričam sa tobom, kao Don Kihot. Ti juržaš na vetrenjače. Pa nisu vetrenjače, nisu oni vetrenjače, oni su ljudi od krvi, od mesa i ovaj... Zašto bi oni bili pobednici u ovoj igri? Smatram da je jako ružno kada koristiš svoje prijatelje, pevače, političare, vlasnike novina, direktore novina, novinare svoje privatne, da blate mene, a da veličaju tebe. I onda ja uzmem i napišem jedno otvoreno pismo, gde sam se ja ženi obratila otvoreno javno. Ja lično, protiv, na primer, Cece, nemam ništa. Niti me žena interesuje. Niti je smatram ikakvim kvalitetom kojim bi se ja bavila vezano u muzici, u mojoj profesiji, pa da bi bude na neki način neki pandan. Ona je po meni 10 svetlosnih godina iza svega onoga što ja radim u kvalitetu. Ali, privatno... Čekaj, stani, stoji. Svetlana Ražnatović je velika zvezda. Ne, ne, jeste, ali ona je zvezda za ljude kojima je taj standard dovoljan. A ja smatram da je to davno prošlo vreme. Ali mi nemamo problem. Vidi, mislim, ja ti stvarno ti se... Ali to nije za tužbu. To nije sad stvar ovog sad, čisto da ti pojasnim za tu tužbu. Ja sam prosto napisala to otvoreno pismo i rekla sam, aman ženu. Tako, sad ne mogu sjetiti što sam pisala, rekla sam, ne skini mi se grbača. Sve tvoje. Mire, Nemanje, Vidiće, Pidiće, Cidiće, Cakije, Makije, kako god da se zovu, novinare, političare, koji ti sve mudro ćutiš, a oni udri po mene. I onda čak i saznam informaciju da svaki put kad oni daju jedan sočan intervju protiv mene, dobiju, pohvale se da su dobili SMS od nje, bravo, svaka čast, tako da. To je za mene neviteški, nefer. Ja takva nisam. Ja sve što mislim, sve što osjećam, ja govorim u lice. I onda smo došli u situaciju da se vidimo nedavno u sudu. I shvatila sam zašto je njoj najbolje da ćuti. I da nikada mene ne pomene. To nećeš sada reći. To... smo sedeli pred sudijom i onda sam žena je, kad je pitao sudija zašto je ona mene tužila, ona je rekla između ostalog zato što ja vređam njene prijatelje, jednog Palmu, tako je rekla. Ja sam u tom otvorenom pismu napisala je čovjek idiot. Ona je za jednog Palmu rekla da je idiot. Onda je advokat pitao, pa dobro, jer su oni nju tužili za to. Što vi tužite u njihovo ime? Nebitno. Ona se tu spetljala. Onda je bio moment, ovo pričam stvarno je ekskluzivno, zato što novinari koji su bili prisutni nisu to preneli ni u jednoj novini. Za mene koja sam pošten, izvini, pošten i častan građanin. Zato što Svetlane nema, pa mi je, znaš, prosto nema odgovora, nemam povratnu, sad ne bih želela... Ja govorim činjenica. Ja svakog mogu da pogledam u oči, a veruj mi, one mene. Ja to ne mogu, mislim, da prokomentarišem, pošto niti sam videla, niti sam deo te priče, ali ono što sam htela da kažem... Znači, te žene mene mrze, ali... Jesi sigurna da te mrze? Jesi sigurna da te mrze? Ne, vole me. Pa ne kažem da te vole, ali ne znam da li si ti... Čekaj. Ali, čekaj da te pitam. Prema tome, licemerna i malograđanska Srbija može do preko sutra mene da osuđuje za bilo šta. Prvo što me boli... Nemoj, lepit ću je flaster. Čekaj, prvo što me boli uvo... Pusti me, ja ti govorim ovo što nikom... Pa puštam te, žena, hoću nešto da te pitam, ne mogu da izgovorim već 10 minuta. Govorim ono što nikome drugom ne bih rekla. I samo prekidaš me u jako bitnim momentima, jako ekskluzivnim momentima i posle nećeš od ovog moći da napriš najavu za emisiju. Pusti me da kažem sve što mi je najava. Ovo će da bude najava. Ovo će da bude najava. Samo da vam kažem. I za kraj, baš me briga ko šta misli. Ja znam da sam ja...
ispravan lik u ovoj španskoj seriji. Jelena, da li se Duško, tvoj Duško, tvoj suprug, ponekad uplaši za tebe? Da li ti ponekad kaže nemoj, ćuti, nemoj da pričaš, nemoj da govoriš ono što misliš? Da li si nekad došla u situaciju da ti neko ko te stvarno jako voli, da se zabrine zbog toga što si takva kakva jesi? Što si do te mere otvorena, transparentna, što govoriš bez, ne dlake, ne, tu nema ni papirja. Ali ja imam jedan očigledno problem. Imaš, pa ja za to pokušavam sve vreme da dokučim šta je, ljudi! Znaš šta, neverovatna je. Ja imam problem da shvatim zašto drugi ljudi nisu kao ja. E pa to je stvarno problem. Da, zašto nemaju potrebu da kažu onako kako jeste, nego govore onako kako nije. Ja ne znam koji je problem ljudima, ajde što oni imaju problem. Nego što je njima problem, što ja nemam problem, da kažem. Neverovatno. Ne znam, znaš, upravo si ti, ne da mi govore ćuti, nego čuti, začepi. Pa, misli, one ko te voli, ti to sigurno da... Onda kad više ni to ne pomaže, onda skaču da me dave, i Divna, i Duško, i svi oko mene, i... Verujem, ja njih uopšte ne razumijem, mislim da s njima nešto nije u redu. Čekaj. Ali gledaj, jer znamo mi šta je pravo, šta je ispravno, a šta je... Jer ja činim nešto loše. Mislim, kaži mi ako činim nešto loše. Evo, kaži mi u emisiji. Ma jok, znači, sahranila si pola Srbije. Što je to, šta tu ima loše? Nisam ja sahranila pola Srbije. Zna se ko je sahranio pola Srbije. Ja nisam. Znači, žena samo plete. Češ da pevam nešto? O, naravno! Naravno da ćeš da pevaš. Ali ti si mene pozvala da pletem. Jesam, da. Ali nisam baš znala ćeš da kukičaš tako se više. Sitno. Brate, ne znaš, sitno. Da sitno vezeš. Žena koja je pored Divne, malo da samo ovaj... Time out. Mi je li teško s tobom raditi posle 10 godina? Ja sam mislila da sam baš zahvalna. Ne, odličan si zagovornik, nego je prosto teško sve to slušati. Znaš, teško je. Ljudi obično uvijaju stvarnost u celofane, mažu je u ružičastu boju. A zašto? Vrlo je... Pa zato što verovatno oni nisu normalni, a ti jesi, viš kad si drugačija. Mislim, to je... Sad si malo čas rekla. Ja stvarno mislim da nije nešto. Ja nikad nisam rekla da sam ja normalna. Niti neko kao ja i treba u ovom poslu da bude. Ovo je ekstra za najav. Ja nikad nisam rekla da sam ja normalna. Ali ako ste svi vi normalni, onda sam ja luda. Definitivno. Jelena, mislim da će ovo biti jako gledana emisija. Ti osim Atine... Svaka moja emisija je gledana. Jako gledana. Ti osim Atine i Nike, koje pretpostavljam da su... Mislim, to ne treba pričati. Onaj koja je majka zna, to je nešto što je prosto univerzum i to je nešto što se ne dira. Deca su zaista neprocenjivo blago. Osim njih dve i svoje majke, voliš jako i jako ti znači u životu još jedna žena koja je bila uz tebe od kad si se rodila. Ako mislimo na istu, s njom sam odrasla. Odrasla si sa svojom tetkom. Da, da, i jeste. I ona je bila toliko ljubazna da nam kaže koju reč, a mi smo već probile termin, pa mi žao da ne čujemo. Pa ja sam sigurna da će vlasnici televizije da daju koji minut preko. I ja sam sigurna da će ovo još da potraje. Da čujemo tetku, može? Ajde. Ništa od njenih igračaka nismo se čuvali kad je bila. Mala je sve poklonila. Kada je nekom teško, jako se osjeća. Malo ljudi zna da se Jelena ozbiljno bavi slikanjem. Kuća nam je puna pravi slika rađenih u ulju. Ona voli da crta portret. Voli mnogo da čita. Navija, najfanatičnije navija. I svi navijemo zajedno s njom. Sve živo znamo, od ofsajda pa nadalje. Sve ono što Jelena nije znala nam objasni, objasnio nam je Duško. Ne bi mogao niko da poveže Jelenu Karleušu koju vidi u medijima, na primer, tu njenu energiju na koncertima, na nastupima sa jednom brižnom majkom koja sedi na podu sa svojom decom i igra se. Svako ko odluči na nekom
tako verbalnom nivou da uđe u neku raspravu sa Jelenom, trebao bi prvo dobro da razmisli o tome. Kod Jelene je sve neobično, da li kad dođete s njom u hotel pa zaspite, ona vas našminka u snu, do toga da dobijete poklon na poklon auto, glanc novi. Odmah počela da radi, posle porođaje. Ona i Duško su u pregovorima, ja navijam za Zeta. Voli da jede povrće, ceo svoj život povrće i voće. Znači, nikad nije volela meso, nikad nije jela kolače, nikad nije probala svoju rođendansku tortu, nije zapalila cigaretu, nije nikada opsovala pred nama. Njena mana je ta ogromna energija. Uspori malo, Jelena, ne može da se postigne. Gde uspori, tek je počela. Čekaj, nikada nisi opsovala, nikada nisi zapalila cigaretu, nikada nisi popila kafu. Čekaj, opsovala jesam, ali ne pred majkom i ne pred ocem. Imam neke, poštovanje i respekt i onda zato je divna i rekla ja pustim tvoj CD pa čujem solku. Ali iz mojih usta ovako čuti jer neće, to je sve show biznis. Tortu stvarno nikada nisam probala, sem ono što sam morala svadbenu da liznem. Nisam zapalila cigaru, nisam nikad liznula kafu, povrće, voće, ne volim mleko. Meso, stvarno, kad mi nije dobro. Čekaj, šta je tvoj porok? Moj porok je Coca-Cola. Dobro. Moj porok je... To je kao porok? Pa kao, eto. Ajde. Ne, što se toga tiče, poroke nemam, ali, na primjer, mogu da, kada nešto lepo proslavljam, da popijem čašu šampanjca, ovako. Ako je to porok. Znaš ti kad ja popijem jedno tri rakije i pola litre vina u kafani? Kako mi bude lepo sa prijateljima kad se opusti? Meni bude lepo kada... Htela sam da... Ja mogu da verujem, žena. Kada jede, niti ništa mi puši, ni pije. Dobro, ne moraš da... Nije sreća u duvanu i u cigaretama. Ne, kažem, tamo posla. I ja bih voljela, pretpostavljam da ti ne pušiš isto. Pušim, naravno. Da, e pa. Svaki novinar. I ovo ide u najavu. Eto. Pa eto, ja smatram da bi mogla ti da se boriš protiv toga. Naprimjer, ja sam, pušači mi jako smetaju, pored njih se uvek, znaš ono kao kad staviš ono specijalni onaj prah u pepeljeru da upija taj... A vidiš što je čudno, obično mama je, ne znam da li sad puši, ali Dina je pušila. Četiri pakle cigara na dan, to je ludilo. Znači, ja sam zbog svih njih, ja stalno... Mirišem, moja čista kosa u roku 5 minuta miriše na pepeljaru sve moje garderoba. Ja ne podnosim ljude koji puše. Ne volim ljude koji imaju poroke. Ja smatram da su poroci... Znak slabosti. I tekako pokazatelj slabog karaktera. Svako ko ima poroke... A što ćemo ako neko voli da puši? Naprimer. Neka puši. Pa visi stvarno. Ovo neću najavu, jer će, U svakom slučaju jednom saživi, treba samo biti umeren u svemu, ja smatram. Upravo sam to htjela kažem, neka svako radi ono što mu prija, neka samo bude umeren u tome i mislim da je to okej. Pušite, pijte, drogirajte se samo umereno, jer smo to trebali. Ne, tamam posla sad za drugu, tamam posla, to mi je stvarno onako. Ono što sam ja htjela da kažem da... Kada ovako počnemo da pričamo, pa sad kad ti kreneš, tužila sam sve novine, nisam tužila za ovdje bljine, tužila sam sve koleginice, tužila sam ne znam ovoga, onoga. Onda ljudi mogu da pomisle... Ne treba da ćutiš, ne. Čovek bi pomislio kada te sluša ti nemaš prijatelja. Što nije istina. Cvrc. Mi smo jednog snimili, a ti ćeš da mi kažeš kada ga čujemo šta tebi u životu prijateljstva znači. I šta ti činiš za svoje prijatelje? Može? Hajde. Upoznali smo se u avionu. I evo, danas smo najbolji prijatelji, saradnici. Stvarno bih svakome poželao da ima takvog prijatelja. Kada ona ima, svi oko nje imaju. Najviše troši novac na svoje devojčice. Kada je konkretno nešto za nju vezano, to su cipele i tašne. Toga nikad dosta. Znam tako, kad ja recimo negdje otputujem, ona... mi šalje MMS-ove, šta je sve videla i šta je se sve dopalo, da pogledam da li slučajno ima njenog broja. Ona je neko ko ne može da uđe u radnju, recimo da ne potroši sav novac. Recimo, ostalo je još 100 eura, ona će pronaći
Šta je to u radnju što košta 100 eura da potroši i tih 100 eura? Ona nosi malo kofera kad putuje, ali se vraća sa mnogo kofera. Pa ja ne znam da li iko ima tolike telefonske račune, šestocifrene, ozbiljne telefonske račune. Ona je stalno na Twitteru, Face-u, Skype-u. Nekada brzopleto iznese neki svoj stav na Twitteru. Skoro da ni ne prođe dana da njeni fanovi njoj ne prirede neko iznenađenje. Njeno sanduče poštansko je puno pisama, ne može bez mobilnog telefona. Nju ljudi generalno posmatraju kao vanzemaljca. I oni zamišljaju da ona hoda tako ulicama sa sve tom svojom vanzemaljskom opremom. Na našoj carini žena je bila oduševljena kada je videla Jelenu i rekla ja vas obožavam, da vam nisu tu možda oni vaši rogovi. Ako bi bile ljubazni, samo da ih stavite, te rogove, toliko vam lepo stoje da se ja slikam sa vama, za ćerku, sa tim rogovima. Sjećam se da je rekla, ne, u gepeku su mi, ne mogu sada da ih izvadim. Ona nema mane. Jako sam ponosan na nju. Rogove je tražila se slika za... E, mislim da je u stvari Zoran rekao pravu stvar. Ja imam divne prijatelje, ono što si je rekla, što bi ljudi pomislili da ja nemam prijatelje, ja imam prave prijatelje. Na estradi, u show biznisu, ne treba da se traže prijatelji. Imam mnogo ljudi, nisu mi prijatelji ovako privatno, ali sam u divnim odnosima. Nemoj ti da sudiš po nekoliko ovih... Par stotina tužbi. Pa dobro, ali mislim na javne ličnosti. Od njih par ima i stotina sa kojima sam u divnim odnosima i družimo se i tako dalje. Ali kad je reč o mojim prijateljima, ja imam prave prijatelje. Zoran je upravo jako... I dugogodišnje, pretpostavljam neke iz škole. I dugogodišnje. Ne, u školi se nisi nešto. U školi su te posmatrali ko vanzemaljica. I sad, ja sam izgleda jedan vanzemaljac generalno u ovoj zemlji, ali u školi, pa u školi, nikad se nisam ja uklapala, kako u školi, tako i u ovom poslu. Uvijek sam nekako bila, glupo reći drugačija, ali nekako sam stvarno svetlila zelenom bojom u klupi i tad. Bila sam drugačija, vidjela se da se ne uklapam i nisam se uklapala. A kad je reč o mojim prijateljima, stvarno moraš da budeš jako dobar čovek da bi mene prvo shvatio, onda da bi me prihvatio ovako kakva ja jesam i da bi podnosio, jer sam jako teška osoba. Ko bi rekao? Da, Jelena, ali sa druge strane... Pamuk. Bubrg bih ti dala, srce bih ti dala, krv bih ti dala, sve što imam bih ti dala, samo da mi budeš prijatelj. Da, to je Zoran rekao. Kad ona ima, svi imaju. Pa, ja nisam bogata žena, srećom imam dobrostojećeg muža. Da. Ali sve što sam ikada zaradila, potrošila sam na... te glupe krpe na cipele, na tašne i na sve oko mene. Ja ne znam što je Zoran neko stvarno i posljednji 100 eura kad imam i ja gledam šta ću da kupim za tih 100 eura. Ne znam da štedim, nikad nisam štedila. Ja bih, da nije bilo Duška, još bi vjerojatno živjela kao podstanar. Imala sam tu sreću da se udam za divnog čoveka koji me je učinio časnom ženom, prvenstveno zato što me je oženio. Napravio mi je dve divne devojčice. Divan je otac, tako brižan, tako staložen, tako smiren. On i ja smo kao nebo i zemlja. Totalno smo dva različita sveta. On nam je stvorio, obezbedio divan don, ali stvarno kao iz bajke. Eto, jako sam ponosna na to što je uspeo sve to, što mi je pružio meni, Atini, Niki, sve to. I tako da ja živim san svake žene da sve ono što zaradim mogu da potrošim na sebe kao džeparac. Eto, sve ostalo je Duško tu kao pravi muškarac. Naravno, svaki prosječan čovek na Balkanu i uopšte bi rado bio s Jelenom Karleušom u tom nekom seksualnom smislu. Ali i malo koji bi je posmatrao kao osobu, kao ženu, kao dobrog čoveka i malo ko bi je posmatrao kao suprugu i ženu koja će mu roditi u budućnosti i decu. A time me je na neki način Duško i osvojio, jer je
prvom kontaktu sa mnom počeo da potencira upravo tu priču i nema žene koja na to ne pada i stvarno mi je napravio od života bajku. Što znači da ćeš mu možda roditi i treće dete? Jelena, ja sam u dve godine bez prestanka bila trudna. Ja sam stvarno imala ozbiljnu žrtvu fizičku i žrtvovala sam. Mislim, moja karijera nije nazadovala, ali nije ni stagnirala, ali sam grozila iz svoje zdravlje, jer sam imala dva carska reza u godinu dana. 7. septembra 2008. i 7. septembra 2009. sam imala, znači u godinu dana. Da, vrlo blizu, da. Imala... Dve operacije, vrlo ozbiljne. Dve ozbiljne operacije i to je meni jako narušilo zdravlje. I mogu da kažem da nisam sad nešto pretjerano zdravstveno sjajno, ali volela bih da možda ne sada, možda u nekoj bližoj budućnosti. Pa ne mislim sada, mislim u doglednoj budućnosti. Pa evo, moj plan, ja uvek imam neki plan. Dobro. Ja bih volela da... Prvo, ne znam zašto moraju žene da rađaju kao jukebox, mislim, stalno svake godine. Kao jukebox? Pa da, ali... Pa bela kuga mogla bi baš malo. Ja sam dala svoj doprinos u borbi protiv bele kuge. Ja sam se reprodukovala 100%. Znači, kažu da se jedno dete ima 50% tvojih gena, ja sam rodila dvoje. Znači, ja imam ko će mene da nasledi. Ja bih voljela da u junu ove godine sad koja dolazi 2013. ostvarim moj veliki san, a to je da napravim taj koncert na Ušću koji bi, ajde da kažem, bio kruna svega ovoga što sam ja radila svih ovih 18 godina, gde bih utkala sav svoj talenat, trud, rad, želje, umeće, sve što može u 21. veku, u tehničkom smislu, u idejnom smislu, u smislu spektakla, show biznisa, da se stavi u taj jedan koncert, ja bi uspjela. Jako je teško, jer nemam puno, Zoran i ja to sami radimo sve, puno je prepreka i onaj koncert koji je stvarno bio spektakularan u areni mi je koštao i živaca i novca i zdravlja i svega toga, ali sam stvarno napravila nešto što je ostalo. Volila bi eto u junu to Ušće da priredim Beogradu spektakl kakav se ne pravi svaki dan i onda možda da porodim na tom trećem detetu. Herba Fast je naš prijatelj. Ako nekom želiš da pokloniš, ja tebi želim da ti svoje lične i profesionalne želje i planove realizuješ u 2013. godini. A da ti se zahvalim što si bila moj gost u poslednjoj emisiji ove 2012. godine. Moram da kažem da mi je vrlo drago, zaista, posle 10 godina, mislim da nije bilo razloga za dalje ćutanje. Meni je jako žao što je prošlo 10 godina, ali ništa što dve kulturne i pametne žene ne mogu da nadoknade. Želim ti da budeš zdrava, prvenstveno da imaš blistavu karijeru, da napišeš još puno divnih romana, jer smatram da si fenomenalna u tome. Hvala ti lepo. Svim gledaocima i u studiju i pored malih ekrana od srca želim da u 2013. godini osvanu jednoj mnogo boljoj Srbiji, Srbiji koja neće biti malograđanska sredina, Srbiji gde ima što manje gladnih, nesrećnih, nezadovoljnih ljudi, da nam svima onako krene, da počnemo kao nacija da se smejemo i da živimo onako kako smo mi zaslužili, jer smo mi jedan jako kvalitetan i dobar narod. Hvala lepo. Meni ne preostaje ništa drugo. Jelena je sve rekla. Da se zahvalim Jeleni na gostovanju, da vama kažem srećna vam nova godina. A ovu emisiju ćemo završiti kako drugačije nego pesmom. Živjeli. Te bilo čovek od dva metra, da ga pustim kao dete moli.
argumenti za i oni protiv, nevažno je uvek isto poli. Ne otimaj se, pusti da ti priđem, bar da te protresem za ramena. Ne ostavljaš me, ti me ludo voliš, ne postoji neka druga žena. Pustim krv i reči najlepše na svetu, da osjetiš se mali kao crv. Nije valjda dokle došlo, ne znaš ti šta radiš, zbunjen si, slep u svome mraku hodaš, ne znaš ko si, ne znaš s kim si, gde si.